jako teško kad čovjek trenira sam i sa grupom. Šta je meni pravilo najveću razliku, to je baš ta stvar, treniranje u grupi. Jer ja kad sam bio ovdje u Srbiji, tih posljednjih par godina pre mog odlaska u Ameriku, trenirao sam sa Blažom sam. Znači on meni napiše plan i program treninga, ja sam treniram. I ja sam uspio da istrčim minut 51 sekundu, 34 stotinke. Taj rezultat mi je donao stipendiju u Americi. Koliko vas je tamo bilo recimo za osastvo? U jednoj disciplini, koliko vas ima tamo na koledžu? Sam tim na mom koledžu je broj oko 55 ljudi. Tu sad imaju znači, normalno i tehničke discipline, ljudi koji trče sa preponama, skaču, bacaju koplje, disk i tako dalje. I normalno veći deo time su bili trkači. Konkretno na 800 metara nas je bilo 7, te dugačke dužine, ti long runovi. Misliš da su ti oni zaista pomogli da ti dostigneš svoj maksimum? Tako je. Znači, ja sam radio specifične treninge. Mi smo utorkom i petkom radili specifične treninge za 800 metara, a nedeljno smo radili te long runove. I ti long runovi, te dugačke dužine, su meni drastično poboljšale moje aerobne sposobnosti, koje su mi se kasnije manifestovale povoljno na moje rezultate. Probaš nešto, vidiš, ne odgovara ti, promeniš, nešto drugo probaš. I tako će jedino znati šta tebi odgovara. I uvijek treba probati nešto. Znači, ako nikad nije pogrešno vreme da se proba. Pogrešno je samo ako ti ne probaš, pa posle nekog vremena se pokaješ. Trebao sam da probam to, ne znam iz kog razloga nisam.